onda smo mi uhvatili i Nešu Ilića, naš Neša Ilić, kakav je bio ono, u prvom timu Zvezde, kada došao kao generalni menadžer. Sav u tome, znaš, ono, samo da te nešto, znaš, da ti napravi. Tako da generalno... Ček, kako ste se snašli, kada ga spominješ, je li ovo kanalio ili ste znali da... Pa ne, on je tu prednjačio. To je baš moraju istinske pripreme. Ja sam foru neku smišljao dugo, on prolazi, ja Iliću, on se okrene kao ja ili ćeš ti, ja nastavim ovo. I to bilo pred nekim društvom i oni popadaju od smeha. Ja dolazim u stočionicu, on frajer, svu garderobu umoto u 1000 čvorova, on za čivilog zakačio, nema ključeva od kola, nema ništa. Razumeš, odmah ti vrati. Ne možeš da stigneš ni da se završi trening. Ono. Pa kao sledeći put legenda, ono, njegovo namigne. Kao, ne. Ali ja to mislim da treba da ima svaka ekipa. Naša atmosfera je užasno važna.